Ja mislim da će Sona došli. Neko ovdje jer si računao i Saleti, sve ukupno politika. Za dvojicu. Ne bih svog sve. Oni će se smiješ. Za te devamo gdje. Lisa 2, čim vidim da imaju ove. Šta ti je Vlade Divac rekao kad te je dočekao? Izgrlio me, izljubio me, zahvalio mi se, sve najbolje. Koliko si imala propuštenih poziva kad si uključila telefonih poruka? Ne znam, više se ne broji, ni kod mene, ni kod trenera, mali milion, ni poziva, i propuštenih poziva, i čestinki, i želja, tako da, nema broja. Si vidjela kako se slavili u Beogradu kada? Nisam. Rekli su mi stvarno da se napravi kaos, da je bilo fenomenalno i u klubu, i u gradu, svuda bukvalno. Milice, otkud je toliko samopouzdanja u borbama? Gledali smo juče, znači koliko god puta bila na borilištu i kakav god rezultat da je bio, uvijek si imala toliko nekako samopouzdanje, činilo se da sve držiš baš pod kontrolom. Pa iza toga stoji dosta rada, truda, treninga, isto tako borbi, iskustva. Spremali smo se za to, za 4 teške borbe, tako smo i radili, bukvalno svake subote smo imali takmičarski dan u klubu, spavali smo i u klubu, jeli smo u klubu, tako da znam da to sam spremala i to sam želela, tako da je dalo rezultat. Opisujete kao posebnu, dok ne obučeš opremu, totalno milu nasmenu, kad obučeš, čak su ti dali nadimak lepotica koja udara u glavu. Prvi put čujem za taj nadimak, ali jeste tako, što privatni život i trening, da kažem, takmičenje nije isto. Mislim da sam drugačija osoba kad dođem u borbu. Od pre 10 godina si počela treniraš tekvondo, otkud ideja, obično devojčice treniraju odbojku, tenis, otkud ideja baš ovaj sport? Pa svidio mi se, videla sam reklamu, videla sam plakat na školi, odgleda demonstracije i došla i bukvalno od samog starta sam se zaljubila u taj sport. Ipak atraktivan je, brz, eksplozivan, sviđa mi se, tako da sad ne mogu bez njega. Da li misliš da ćeš biti inspiracija za neke nove generacije? Pa ja se nadam, iskreno. Zašto trebaju mladi da treniraju baš tekvondo? Pa, pored toga što je lep sport, stvarno ja uživam u njemu, volim ga, ipak imate stvarno izuzetne ljude u sportu. A i za ovako nešto se živi, za ovako osjećaj, ja znam zašto treniram, zašto radim, isto tako. Sa trenerom Draganom Jovićem proživljavam sve ovo. Tako da mislim da i ovaj osjećaj vredi i treninga, i suza, i svakog takmičenja. Hvala ti mnogo. Hvala vama. Može trener nešto? Da čujemo vas malo. Da. Samo da završi Milica. Jedan reći izuzetan, stvarno pun podrške, svakog momenta tu uz mene, proživljavali smo na poslednjih 2 godine koliko se spremamo za sve ovo. Svaki dan smo zajedno, treninzi, takmičenje, analize, bukvalno totalno sve što smo imali dali smo za ovo. Kako izgleda jedan tvoj običan dan kada si u pripremnom periodu, kada treniraš, kada ustaješ, kada radiš? Kući, drugi trening i odmor, tako svaki dan. Imaš li vremena za privatni život, za momke? Imam naravno uvek, naći se vremena i za to, da popijem kafu, da izađem malo uveći se prošlom, tako da može sve da se uskladi. Vidjeli smo kako udaraš protivnice, da ste imati dečko koji tebe obavisno. Nije još, ima vremena isto to. Rastu kriterijima sada. Ja sam uvek ista, ona mislim, neće da bežim od toga, ko mi se sviđa, mi se, uopšte nema se. To ti je loše pitanje, čuvaj se, da ne bi to bio udarac. Ne postavljam pitanje s bunom, moguće da se zavedeš. Znači ne udaraš van? Ne, nikako. Hvala. Ajmo sad u trening. Da vidimo malo sad, da čujemo vas. Vidite malo od malo. Da vidimo malo od playmakera. Jale, idi pored Milice, možete. Samo da pričate. Evo, nek stane oni. Tako. Čekaj sekund, samo da se ja... Samo Đole. Da se ja sredim. Da vam otpevam himnu. Milicu smo čuli i videli, da vidimo. Ajde, dale.
nekako se činilo prve dve borbe juče Milica kada je imala da ste onako više bili, kako kažem, smireniji, kao da niste tu euforiju kao možeći polufinale, finale, ali kasnije smo videli i vašu radost i vaše oduševljenje. Kako vi gledate na sve ovo? Naš sport je vrlo specifičan, traje čitav dan, više borbi u toku dana mora da se prođe i ništa ne znači euforija posle prve borbe. Prva borba je bila sa moja devojka koja je imala wild kartu i glupo je radovati se na nečoj nesreći. Ona je imala tu nesreću da izvuče Milicu koja je bila nosilac u žrebu. Druga stvar, Meksiko je bila druga borba. Lepo je radovati se i pobediti nekog na 12 razlike, a ući u drugu borbu i izgubiti, bilo bi jako glupo izigravati nekoga, nisi još prešao ono što treba. Tako da smo mi znali žrebu napred, znali smo šta treba da radimo i ja sam znao kako treba da kontrolišem i sebe, a i nju. Bilo mi je drago što smo pobedili Meksiko na način na koji jesmo, jer je ispalo kao da je ona lak protivnica, olimpijska prvakinja, glavnu reklami za Coca-Colu, to moram da kažem. Pobedili smo jako teško, bilo je teško, zaista. Taktika je bila drugačija, devojka zadaje izuzetno dobro udarce rukom koje boduje sudija, ne elektronika, nema uticaj na to. Znači, njena popularnost je mogla da dovede do toga da Milica izgubi. Međutim, njeno najbolje oružje je ono što ne može da se ne vidi, plus challenge, odnosno naš video replay na 6 kamera, to je njena nožna tehnika u glavu koju smo i vežbali do iznemoglosti i svaki put kad je bilo teško, bio udarac u glavu svakoj borbi. Tako je i preokrenula rezultat, sačuvala do kraja i pobedila, da kažem, najljuću protivnicu. U polufinalu smo imali Ruskinju koja je dvostruki prvak Evrope. Milica misle da je to teži protivnik, njen stil da je manje odgovara, međutim nije to tačno, to se znao u startu. Krenula je euforija zato što znamo da je to tu. Ako pobedimo polufinale, ulazimo sigurno u finale, imamo medalju. Znači, to je ono već ostvareno. Ako pobedimo, izgubimo, repasaž je vrlo teška igra i eto, to se tu moglo vidjeti da je bilo malo euforije. Šta ste rekli pred finale? Zna ona. Ajde i mi da čujemo sad, osvojila je. Hoćete? Da je sve ovo igra. Znači, sport je čudo. Život nestaje posle ove borbe, nikad pobedi, nikad izgubi. Bitno je da se uživa u svakom momentu, da se bori za Srbiju, da gledaju milioni ljudi, da je već idol svima i da nema šta da izgubi, srce na terenu. Svaki čast. I ona je tu radila. Je li Milica predodređena za velike uspeh? Ako je ovo napravila, znači da jeste. Znate, talenti u ovom sportu, pa i u nekom drugom, bez rada ništa ne znači. Ja i se divim na onome što je izdržala prethodne 2 godine. Za 20 godina imati takav režim života, naročito u malom sportu. Znate, vi ste navikli na fudbal i ove neke profesionalne sportove gdje ljudi kao 5 sati vežbaju i samo su pod preismotrom, pa ni ne znate kako vežbaju u malim sportovima. I ona vežba 5 sati dnevno, a to niko ne prati i onda je jako teško održati taj nivo, da kažem, svesti dug period. Međutim, ona je zaista čudo i videli ste juče, oduševila je sve, naročito mene, ja sam znao i verovao da može da napravi rezultat. Ali drago mi je zbog Srbije, drago mi je zato što je Taekwondo napravio taj pomak, drago mi je što se znate svi da se plan udara štapovima, nego imamo ovakvu aplikaciju, drago mi je što će mnogo dece početi da trenira zbog Milice, što nose već njenu sliku i zaista zaslužuje da bude idol i primer drugima. Nadam se da neće vići nos jer je do sad bila skromna i da će ići pravo svojim putem i imamo još vremena za još jednu olimpijadu. Ćete morati da iznajmete još jednu salu, TK Galeb. Moramo ovo da povećamo, sad će predsjednik da nam dođe ovog gosta, a visina je niska, morat će da sagne, morat ćemo neko sa višim globona. Samo jedno pitanje za vas, ako može, zlato Srbija osvojila, kako ste vi uopšte sinoć sve ovo, da kažem, doživjeli i preživjeli? Pa presrećan iz prostog razloga što je ovo veliki uspeh pre svega Milici, njenog trenera i svih koji su na neki način bili uključeni u ovo, samim time i Olimpijskog komiteta i srpskog sporta, istorijski uspeh koji je Milica napravila. Prvu zlatnu medalju za Srbiju, prvu zlatnu od Sidneja, gde smo imali veću državu, tako da, kao što je Gale rekao, ovo je idealna prilika da deca u Srbiji se upoznaju s ovim sportom i da budu u sportu, ne moraju samo u taekwondu, ali baviti se sportom je izuzetna prilika da se neki snovi ostvare, kao što je Milicin to bio juče. Jesam joj se zahvalio, ali bilo mi je interesantno, to mogu da kažem sada, bez euforije njene, bez vike
kad osvojite neku zlatnu medalju, ona je samo rekla bila mi je čast, što je mene rastužilo jer stvarno je bila emotivna za sve nas. Posle jednog perioda, dobro smo počeli olimpijadu, ona je neko zatišje, Milica nam vratila i veru i hvala je zbog toga jer smo kao Olimpijski komitet dosta radili u zadnje 2 godine, ne samo u taekwondu nego u svim drugim programima da ispoštujemo neke stvari i nadam se da smo na pravom putu, možda ne na onako kako smo zamislili, ali smo definitivno na pravom putu i to će Rio definitivno pokazati. Ja još jednu stvar. Može, naravno. Ali nisu me pravili. Samo sekund, umorio si Samo kolega. jednu stvar. Želim samo da kažem da smo posljednje 2 godine, kad pitate ko stoji iza toga, naravno da stojim ja iza njenog rada, ali mi imamo tim oko sebe. Taj širi obruč čini Olimpijski komitet i Ministarstvo sporta, bez njihove podrške mi zaista ne bi mogli. Znači, treba ljudi da znaju, pitaju da vas neko pomaže. Bili smo u programu Olimpijskog komiteta. Znači, za svaku našu akciju bili smo praćeni finansijski, pažnjom, telefonskim pozivima i dolaskom i sastancima i tako dalje. Drugi naš klub čine stručni tim koji sam ja odredio. Milica je već pomenula kondicione pripreme, radi u Profex timu, ali ne želim da zaboravimo našeg kondicionog trenera Jablan Dragana koji je 5 godina pre toga radio sa Milicom i iz privatnih razloga je trenutno stopiran. Sada radi Profex tim i našeg sportskog psihologa Mariju Srećko. Za vaše pitanje kako je stabilna, radi se 5 godina na tome. Imamo psihologa koji radi s našim takmičarima, tako da je to jedna ozbiljna organizacija koja podržana u državi Olimpijskog komiteta sa dobrim programom, mislim da može svako doći do nekog rezultata. Dobar rezultat. Pa. Moguće sad sledeće ništa na ove pojedinačne sportove da se evo da te koristi kod ovdje uzme bronzu, ali baš smo tu Mi želimo da damo šansu svima, stvarno da, sve gledate sam baš u hodu razgovarao, želimo da budemo otvoreni, da Olimpijski komitet bude servis sportista, da ono što imamo i što je u našoj mogućnosti da delimo, jer to nam je i funkcija sama, da pomognemo sportistima da neke svoje snove ostvare uz rad i talenat kao što Milica ima, tako da ćemo mi da nastavimo sa istim ovim programom kao što smo bili u prethodnom periodu, jer nam pokazalo da kao što smo rekli na početku, imali smo definitivno 10-ak šansi da osvojimo medalju. 3-4 puta je otišlo u suprotnom smeru, ne 3. nego 4. mesto, znači imamo potencijal definitivno, sa ovom zlatnom medaljom definitivno smo pokazali kao tim da smo na pravom putu, to je najbitnije. Će se malo više ulagati u taekwondo i streljaštvo kao sportovi koji nama donose medalje, očigledno na svakom. Pa ja bih iskreno voleo da ne samo u taekwondo i streljaštvo, ima tu dosta drugih sportova, ali mora da shvatite realnost pre svega države naše u kojem okruženju živimo, ono što je do nas, mi ćemo maksimalno da se trudimo da zajedno sa trenerima i savezima napravimo programe koje će biti adekvatne za njihove programe. Malo pre sam zaboravio da kažem, a voleo bi da istaknemo, i bilo je impresivno juče vidjeti Milicu na postolju sa zlatnom medaljom, a 3 ostale takmičarke koje ima srebro i 2 bronze su upravo takmičari koje je Milica pobedila i to je stvarno impresivno vidjeti da svi pobednici medalja su u stvari devojke koje su izgubile od Milice. Žene su nam osvetale obraz u Londonu. Žena očigledno ne možemo, tako da se zahvaljamo svim ženama Srbije. Hvala, pošto sam jedina među njima ovde, novinarima hvala. Pa, znaš šta, ne bih volio da me hvatate za reč, ajde da završimo i ovaj današnji dan kako treba, da idemo da podržimo naše vaterpoliste koji su, bez obzira što smo svi očekivali, a i oni su sami od sebe očekivali zlato, definitivno imaju najbolju ekipu, ali su oni bez obzira što danas urade šampioni za nas i treba ih podržati da osvoje bronzanu medalju i to će biti neko zaokružen ciklus, pa ćemo u ponedjeljak, utorak napraviti analizu i napraviti plan kako dalje. Ajde samo malo vaše desno. Ajmo malo nazad. Malo vaše levo. Podignite još malo mi dajte. No, čao malo nazad, molim. Brate, ne mogu, jedino da idem iza tebe, jebim. Ovamo, Milice. Može ovde.
Loži ga ovamo, još jedan po... Može samo jedan kik nogom. Usko mi je tren. Ne, meni telefon svako i sa sve medalje. Ajmo sad jednu. A treba je sparing pata, ajde od jedan od... Ajde, jedan od vas. Ajde sad jednu. Thank you. Thank you.